Tara pa ma to si oi. Sve što ima, to je moja da crno bela. Partizane, dizi najbolji. Nema godine. Još, ne mogu sve. Teško mi je. Ovo je? Gledam koga se. Gde nož? Gde pa ne nož? Pa mene, evo ga, uzmi ga. Gledaj ovo našto. Ja imam najmanji, pa sede pinta. Masno, odvratno, gledaj. Duš u kancelariju, ajci. Katastrofa, ukaz. Štedi se, ajde, veži se. Ne. Do piterija. Piterija. Pa, pa, on živo. Ne, odmah tu je. Čutim. Malo, čutim. Pite se u testu ne gleda. Što je? Kako se meni vrti u glavi? Može to vidjeti. Kako samo to gleda? Imamo lep. Kako? Aha, ne. Ušao? Mislim, što bi? To sam bi želatima.